Ženo, dođeš bre? Šta je bre, idem da uzmem usisivač da usisavam. Čekaj, dolazi. Jao, aman čoveče, ti fali nešto u glavu? Idem s tobom, ženo. Šta je, ženo? Aman čoveče, meni se krva ne treba. Moj muž je legenda, radim šta hoću, po ceo dan ga ne vidi. Hej, moram ja, žurim, ajde čujemo se. Da li je moguće da sa drugaricu ne mogu da telefoniram bez tebe? Ja ne znam s koga ti pričaš. Ovo, ženo, gdje ćeš bre? Aman šta je čoveče, idem da stavim stvari u mašinu. Aman što si dosadan. Aman šta mi je ovo palo na glavu. Treba bre da budeš ponosna na mene bre. Bo ja sam ti leva ruka bre. Ubika bre, babo mu jebem. Ubika. Ajde. Ovo, šta ti je bre, ženo moja? Pa sve zajedno pravimo bre, da se igramo ja i ti, ajde. Pa ženo bre, ma ti si kao lepak bre, šta se lepiš bre na mene bre ceo dan? Ćo sestri i zečevi, danas pozdravljamo koga? Može pozdrav, gledam vas već 2 godine. Hvala ti puno, Arsen Tahiri, i pozdrav tebi!